Već skoro 4 godine koristim Samsung televizor 32 inča, verujem da ga znate iz klipova, koji je Full HD, radi još uvek odlično, ali nije smart, tačnije nema Android u sebi. Ali u današnjem klipu ćemo pogledati jedan uređaj koji se priključuje na televizor i eto nama Smart TV. Uređaj se zove Smart TV Box ili kako ovde neko kaže Android za TV. E sad, ovaj uređaj koji ćemo mi pogledati stiže ovako u jednoj plavoj kutiji, koja je lepo dizajnirana, također ovaj deo ovde koji je siv isto lepo izgleda, na kojoj su napisane neke bitnije specifikacije. I kada unboxujemo kutiju, prvo na šta nailazimo jeste Smart TV Box koji jako lepo izgleda. Šta mi je posebno privuklo pažnju jeste ovaj prednji deo koji izgleda kao štampana ploča, tačnije ove plave linije. U kutiji nam se nalazi još i adapter koji je 2 ampera, 5 volti, tu nam je i daljinski upravljač crne boje, inače ima neke osnovne tastere na sebi, inače tasteri su gumirani i lepo funkcionišu pod prst, također tu nam je i HDMI kabel koji nije nešto dugačak, možda svega nekih metar, možda i kraći i naravno korisničko uputstvo. Pa da se vratimo mi na sam uređaj, znači u pitanju nam je model X11, tačnije X11 Smart TV Box HD Media Player, tako da ga nazovem. Znači radi na 5 V, sive je boje okolo, dok nam je donja strana crna, gornja strana nam je plava sa linijama štampane ploče. Također dimenzije su svega 9,2 x 9,2 x 2 cm, znači veoma, veoma malih dimenzija. Naleže mi u ruku, znači kao moja šaka, i svega težine 123 grama. E sad što se tiče hardvera, ima 2 GB memorije u sebi, DDR3, također 16 GB svoje memorije i memorija je proširiva do 32 GB uz microSD karticu. Na sebi ima operativni sistem Android 6.0, kao i procesor Amlogic Quad Core na 2 GHz. Uređaj može da pusti 4K i 2K rezoluciju u 60 frame-a, a što se priključaka tiče, tu su nam DC konektor, optički priključak, HDMI, LAN port, audio-video koji je inače 3.5 mm, USB port puta 2, znači imamo 2 USB-a i to 2.0 i microSD slot za karticu. Videli ste i čuli ste neke bitnije specifikacije ovog uređaja, ja ću ga sada priključiti ovde na moj TV da vidimo kako radi, instalirat ćemo neku aplikaciju, to jest već znam šta ću skinuti, aplikaciju za kameru, tako da mogu da gledam kameru i na televizoru dok nisam mogao, ono IP koju sam postavio, i videti koliko opšte brz, kako radi YouTube, Full HD itd. Pa hajde da ga priključimo. Šta još nisam napomenuo, ovaj donji deo je gumiran kao što možete da vidite, tako da nam uređaj neće klizeti tako lako. Čini mi se da će ovaj HDMI kabel biti kratak, šta je dugačak svega nekih manje od metra, ali dobro, za naš test bit će dovoljan. Adapter je nešto duži, ja mislim on je možda nekih... Ista je dužina i adaptera. Znači DC konektor u DC, jel tako? HDMI na HDMI. Internet neću preključivati preko LAN-a iz razloga jer je router odmah tu iza. Na TV-u imam još jedan slobodan HDMI. Pošto je kabel od adaptera kratak, mora produžni odmah pored. Uključujem adapter na 220 V. Idemo na HDMI 2. I evo kako nam izgleda početna stranica uređaja. Inače ja sam umeđu vremenu konektovao uređaj na Wi-Fi, također sam podesio i vreme i datum. E sad, za lakše korišćenje ja ću priključiti miš i tastaturu, preporučljivo je bežično. Samo bocnemo u USB port i to je to, već smo priključili. Na početnoj stranici imamo sve što nam treba, znači Play prodavnicu, YouTube, Chrome, Facebook, Skype. Ali hajde da recimo pogledamo po dešavanja, znači dovoljno jednom da kliknemo, jezike da vidimo kakve sve imamo. Mislim da mora biti i ćirilica, srpski. Samo sekund, da vidimo. Jeste, ima i ćirilica, mada ja neću staviti na srpski, ali ono čisto da se zna da ima i to što je, jel, respekt. More settings, kao na Android telefonu, jako slično. Znači imamo sva ono podešavanja potrebna, ekran, slova, memorija, evo recimo da vidimo memoriju, koliko nam slobodno memorije, koliko je zauzeto. Ajde recimo da otvorimo YouTube da vidimo kojom brzinom, inače mogu vam reći, boga mi brzo radi. Baš je brz, nema šta. E sad Enter neće da radi, mjesto Enter se pojavi kuka da ukcam na tastaturi, ali dobro, nije strašno. Evo recimo neki moj klip da pustimo. Ovaj. Znači tu moramo dva put kliknuti i brzo se učitava, nema šta.
znači nema ono da secka ili tako nešto, što je okej. Takođe i na daljinskom možemo isto pojačavati i utišavati. Evo, ja sam se upravo ulogovao, početna stranica lepo radi, malo kao da koči, ali dobro. Preuzet ćemo aplikaciju, Cam High. Instalirana, otvorio aplikaciju i sada ćemo da dodamo kameru. Evo ga, kamera je online, sada kad uđem na kameru. Evo, sada je uključen i zvučni kamer i sada ću da izađem napolje i da vam mašem. Za mene jako korisna stvar ova kamera, ali recimo hajde da pogledamo YouTube kako pušta u 60 frame-a, verujem da je ok. Videli ste da pušta i 4K rezoluciju, tako da nema šta da se priča. Evo recimo 60 fps video, znači evo video u 60 frame-a, lepo, glatko, sve super, nema šta, samo vidimo 60 frame-a, to stvarno. Quality 1080p, jel tako? Jeste 60 frame-a, nema šta. Da pogledamo i daljinski upravljač kako funkcioniše, znači imamo taster za pojačavanje i utišavanje zvuka, to radi ok. Taster za trenutno isključenje zvuka, home taster, taster za jedan korak nazad, također ove tastere za premotavanje, šta god, i power taster. Znači kada pritisnem kućicu treba da nam izađe skroz na početnu stranicu. Ukratko, to je bilo to što se tiče ovog uređaja, znači videli ste šta može, instaliramo bilo šta na njega što imamo recimo na Android, to jest na mobilnom telefonu, možemo instalirati na ovaj uređaj i mjesto displeja gledamo na televizor. Šta je dobra stvar, što ovo možemo priključiti i na neki stariji televizor. Ne vidim svrhu 4K iz razloga jer svi 4K televizori već imaju ovo u sebi, ali dobro, eto. To vi komentarišite. Što se tiče uređaja, generalno zadovoljan sam kako funkcioniše, meni će odlično poslužiti za kameru. Kao što sam rekao, vi napišite u komentarima šta mislite o ovom uređaju, kako vam se sviđa i naravno mi se vidimo u nekim od sljedećih klipova. Veliki pozdrav!